Pred domaću javnost predsednik izlazi posle niza susreta u Grčkoj, Berlinu i Beogradu. Poručuje da zbog trgovinske razmene, investicija, demokratije i vladavine prava, pravac kojim se Srbija kreće ostaje evropski, iako je prema istraživanjima prvi put veći deo građana protiv nego za ulazak u Evropsku uniju. Razumem zašto je deo ljudi ljut. Ljudi su ljuti zato što Evropsku uniju doživljavaju kao nekoga ko svakoga dana vrši pritisak na nas po pitanju Kosova i Metohije i po dva kao nekoga ko svakoga dana vrši pritisak po pitanju sankcija. I ponekad ne želimo da vidimo šta su to racionalni argumenti, šta su to važne stvari za našu zemlju. Zato je moja poruka danas da se Srbija nalazi na evropskom putu, da ćemo snažnije nego ranije ići tim putem i boriti se za mesto Srbije u okviru porodice evropskih naroda. Na tom putu Kosovo i Metohiju, ukrajinsku krizu i situaciju u regionu vidi kao ključne izazove. Dijalog sa Prištinom, kaže, gotovo da ne postoji, a naša pozicija, pojašnjava, postala je teža posle izjave ruskog predsednika koji je nezavisnost Donjecka i Luganska uporedio sa kosovskim presedanom. Sada mi dolazimo u najveći problem, zato što će ceo Zapad, da bi uskratio taj argument Putinu, tražiti od Srbije u stvari da brzo ide ka priznanju nezavisnosti Kosova, da bi mogli da kažu Putinu da to nije isti slučaj. I da i on može to da kaže ukoliko bi se dogovorio sa Ukrajinom. Jer ako imate saglasnost dvaju volja, i ako dobijete saglasnost Srbije za to, onda više ne postoji pravni presedan, onda to više nije ni sličan, a kamoli isti slučaj. Iako ne očekuje da će Rusija priznati Kosovo, precizira da će pritisci na Srbiju biti pojačani, napominjući da sve više zemalja umesto o normalizaciji govori o međusobnom priznanju. Nepoštovanje briselskog sporazuma ističe kao poseban problem, navodeći ulazak kosovskih snaga bezbednosti na sever pokrajine. Oni nemaju pravo tu ništa da rade, nemaju šta da traže, nisu dobili saglasnost ni jednog od gradonačelnika sa severa Kosova. Oni ulaze iz Južne Mitrovice u Severnu Mitrovicu samo da bi provocirali građane i da bi rekli da krše sve sporazume, kao što vidite, koje su prihvatili. Ne zanima ih ništa, baš ih briga za NATO, jer NATO će to da toleriše, baš ih briga za potpisane sporazume, idu da provociraju, da bi izazvali srpsku reakciju i da bi Srbe optužili za bilo kakve incidente. Naglašava da se naša zemlja već suočava sa problemima zbog neuvođenja sankcija Rusiji. Pozicija Srbije prema ukrajinskoj krizi, dodaje, definisana je zaključcima Saveta za nacionalnu bezbednost. To je naša politika, dok ne budemo primorani eventualno na drugačije ponašanje, a za sada se držimo svoga i svoje politike. Dok je struja ističe višestruko jeftinija nego u Evropi, novi ugovor sa Gazpromom o snabdevanju gasom očekuje pre kraja maja. Uprkos povećanju cena nafte na svetskom tržištu, gorivo će u Srbiji biti niže za 10 dinara. Ako uzmete 800.000 tona iz Srbije, onda nam kažete, jer to vas košta 30 dolara po barelu, a ne 105, 108 i 110 dolara po barelu. Onda računajte tih 30 dolara u tih 20% i spustite cenu građanima Srbije. I zato sam sinoć rekao, u rikverc sa cenama nafte. I večeras vidjet ćete cene nafte, od večeras u 8 sati, cene benzina i dizela idu u rikverc. Ograničenje cena osnovnih životnih namirnica, kaže, važiće još 60 dana, a robne rezerve su napunjene. Predsednik je rekao da rast BDP-a u prvom kvartalu iznosi plus 4,3%. Stanje javnih financija ocenjuje kao veoma dobro, uz stopu javnog duga od 52,4%. Mladi će se od 16. do 31. maja, podseća, prijavljivati za novih 100 evra koje će dobiti početkom juna. Među predlozima koji će tek biti na dnevnom redu su izmena švajcarske formule za povećanje penzija, dodatne mere za podizanje nataliteta i obavezno služenje vojnog roka od 90 dana.